selektivnu neku ribu sa nekim barenim povrćem. Znači da do sad... Teletinu ispod sača sa krompirom. Razumeš, sad kad već možeš, malo se pozabavi. Pet dana, jedi zdravo, lepo, ukusno, fino. Onda za večer šta možeš, za večer nešto da bude lagano, fino, lepo. Svašta možeš. A meni su sve u glavi nezdrave stvari. Pa tu grešiš. Ti svakako jedeš nezdravo ovde. Iskoristi sad jedine što ti daje energiju. Cveklu, brokoli, karfiol, celer. Razumeš? Šarga, repu. Ja tačno znam šta ću odakle. Proteinske palačinke za doručak. Mislila sam izminke palačinke. Biće i rajsko. Biće i rajsko, tamo će ti se imati. 7 dana. To će biti kad on krene i... To će biti kada im krene odbor. Od obrok. Od kad vam krene obrok, tad će vam krenuti rajsko. Ideš na rajsko ostrovo s matom. Što jedan dan? Kakav jedan dan, druže? 7 dana, druže. 5 dana, ne 7. 5. Nedelja, eto, ne računaj subotu i nedelju. Ideš na rajsko ostrovo sa osobom sa kojom ne želiš. E, to je nesreće u sreći. Pa ne ide, mislim. Pa znam. Ja znam kad bi ti bila s kim otišla. Pa naravno da nema veze. Iskoristiš. Pa naravno, men su radili. Uživaš, znaš, ja nisam bio još na rajsko ostrovo. Nikad? Nikad? Povela bih te sada moja. Majke mi moje. Nisam kročio na rajsko ostrovo nikako. Nisam vidio, ali unutra kažu da je prečisto, preuredno, prelijepo, miriše. Znaš da se vratim onda ovde? E, to će ti bude baš lijepo. Znaš šta se desilo prošle godine? Ugušili su me, ugušilo me ovo sve, majke. Znaš kako sam ja bio u rajsko ostrovo, te bro, na rajsko ostrovo? Bio ja s Paulom u vezi. Bio ja s Paulom u vezi. A Fran bio sa Minom. I pošalju Fran i Paulo. Tamo. Tamo. I Fran s rajskog ostrova prepliva ovamo. To znam. A ja odem preplivam tamo. Kak jeste vi glave, evo. I on se vrati kod mine, ja odem kod Paule. A zato ste izašli s nulama? Nije samo zbog toga. Pa dobro. Evo ga, brate. Zaljubljen si bio. Jesam u pičku materiju. Nisam bio zaljubljen u nijednu devojku, sve mu Teodora. Samo u Teodoru. Ali nije u jednu Teodoru. Nažalost, ja... To je zajebano. Zaljubljuješ se brzo, a? Ja? Ti? Nikad. Teško, a? Teško. Pa ja se zaljubio u Teodoru Teodoru posle... Ne znam koliko. Nekoliko godina, jel? Da. 5 godina. A dobro, ona je ovako, dosta to koliko sam mogao da vidim preko TV-a, dosta smirena u... Smirena, ali, znaš, i malo je uznamirena. Ja mislim da možda brže razmišlja. Pa te, ali... Brzo razmišlja i razmišlja prije nego što... Nešto mi tu nije bilo kako treba. Što ste bile zajedno? 6 mjeseci. A zbog gluposti ste raskinuli, baš. Pa čekaj, mislim, ja nisam tio da te pitam to. Da možda ne bi pokrenuo nešto što... Što pokreni slobodno, šta, bro? Skinuli smo, brate, ona morala za Švedsku i ostao u Srbiji. Malo poslednje vreme se nismo slagali. Znaš, trebali smo se da stanemo i već se krenuo. Je li slušala, inače? Slušala.